a kad iđehu putem i on uđe u jedno selo, a žena neka po imenu Marta primi ga u svoju kuću. I u nje beše sestra po imenu Marija, koja i sede kod nogu Isusovih i slušaše besedu njegovu. A Marta se beše zabunila kako će ga dočekati i prikučivši se reče: Gospode, zar ti ne mariš što me sestra moja ostavi samu da služim? Reci joj dakle da mi pomogne. A Isus odgovarajući reče joj: Marta, Marta, brineš se i trudiš za mnogo, a samo je jedno potrebno. Ali je Marija dobri deo izabrala, koji se neće uzeti od njega.